ovo je jedna čačkalica. A dakle, ovo je količina od 10 čačkalica. Fak, ispade jedna. U ovakvom jednom pakovanju ima preko 100 čačkalica ovakvih, ba, nemoj me zezat materiti. Dok recimo u ovoj kutiji ima čak 700 čačkalica. E sad, da sam ja jednostavno bio pametan i da sam otišao normalno, da se ošišam ko sav normalan svijet, da mi kosa nije ovako kao žbun, kao ptičje gnijezdo, ja sam odlučio da odem u market i da nabavim mnogo više od ovih 700 čačkalica, znači mnogo, mnogo više. Sad ćete da vidite. Ah, braco Gajić, vjerovatno vas ovo ne iznenađuje toliko. Ja sam odlučio da odem u market i da nabavim 2 miliona ovakvih. To je zapravo skupo. Ovo što ćete sad da vidite će zapravo da vas šokira. Konačno ćete da skontate da se ja nikad ne šalim. Predstavljam vam moje super cool kutije, bukvalno, pogledajte koliko mi je kutija stiglo. Ja ne znam kako ću prvo ovo otvoriti za jedan cijeli dan. Ok, trenutno sam tek sad skontao koliko ja zapravo imam posla. Pogledajte koliko ima ovih kutica mali, znači po 100, znači ovdje ima, a gledaj kolika je kutija, znači strašno. Šta vi mislite, napišite u komentarima šta vi mislite koliko ovdje kutija ima, koliko ovdje čačkalica ima. Ja mislim da ima 2 miliona, brate. Zašto ovo nije specijal za 2 miliona subscribera? Inače, taj market nije imao više ovakvih, znači upakovanih, imam tako upakovan, imam i drugačije. Pa sam onda morao da uzmem i ovako, vidite. Ovo mi je čak bolje zato što sam istresan kutiju. Danas pravimo sobu za asocijalne osobe koje ne voli da se druže s drugima. A inače, sama tematika današnjih videa jeste prank na mami. Mama je otišla u selo, vraća se oko 3. Trenutno je 11.45. Imamo dovoljno vremena, sad će doći gospodin kamerman pa će on da mi pomogne i sad ćemo mi to ovdje da istresemo i da nju šokiramo. I prije nego što krenemo, bacite taj like i bacite taj subscribe i naručite svoje Braco Gajić majice na Braco majice Instagram profilu, zato što Braco majice su najbolje majice na cijelom svijetu, da! Počnemo od ove male prvo kutije. Da li će biti veći posao ovo isprosipat ili ovo pokupit? Zamislite ovako istresete milion čačkalice i onda zovnete stvarno nekog ovako. E, možete doći samo da oštite moju sobicu. Ima soba 8 kvadrata, ono dođe žena s džogerom. Ovak žena otvori ovak čačkalice 2 miliona. Ok ljudi, uspjeli smo ovo da istresemo za nevjerovatnih 15 minuta. Vi trenutno gledate taj timelapse kako smo ovo istresali, a kao što vidite ostalo je milionovih malih kutija. Skontajte kolika je hrpa. Tako da mi to sad samo možemo... Znate onu pjesmu? Novčanice! Tako ja pjevam. Čačkalice! E ljudi, imam malo možda bolju ideju. Mogao sam ja ovo da istresam, a vidite, začas pogledajte nešto jako interesantno. Ok, ja sad idem u ovu komšinu sobu zato što ovdje ne mogu da se bacim na kret, tako da idem da se bacim na kret i krećemo sa njim. Plazma je izbacila novu igru. U pitanju je Plazma Epic Run. Ja sam inače veliki obožavatelj plazme i jako mi je drago što je ova igrica konačno stigla. Evo ga, da uđemo, da vidimo kako to izgleda. Wow! Ovom se baš dopada. Sad ćemo da krenemo i evo ga, idemo, šprinta u ova piči, ovaj trči koji ja nigdje veze, evo ga, ovu parkur. Hop! Ej, promaši ja pola ovih zlatnika. Hop! Ej, opet promaši, ali sam ja smotan, inače nisam lik koji ovako može dobro da igra igrice. Probajte i vi da skinete ovu igricu sa interneta i da me pokušate pobijeti, ja ne znam koliki će biti skor, probat ću da nabijem što više. Hop, šta je ovo? Bog te mazo, jao, evo ga, leti! Jes, dobro ovo, pa braco, kupi fino, joj, jao, ovaj leti. Jaoj, evo ga, šta je ovo sad ovo, dajmo lijevo. Hop, odlično. Hop, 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 a ne, fuck. 3998, šta je ovo? Dobili smo vreću zlatnika, mogu da ja to u banci podići nekako. Uglavnom, najbolji rezultat mi je taj. Ako možete vi da me pobjedite, skinite igricu sa Play Store-a, link imate u opisu ovog videa. Tako da preporučujem da kupite jednu plazmu i da jedete dok igrate, tako da imate pod jedan dupli užitak, a pod dva da se toliko ne smorite, zato što će vam trebati dosta vremena da je pobjedite. Izgleda ako neki džinovski jež. Ali vrijeme je da nastavimo, to jeste ne da vas maram, idem ja ovo odmah da sad popunim i vidimo se za 3 sata. 3 sata kasnije. Ok, vrata su zatvorena i sve je završeno. Pogledajte koliko smeća sam imamo ovdje, bukvalno gledaj ovo, kutija svega, znači gledaj ovo, užas jedan. Morate da vidite sada naš super cool rezultat. Usput držim ovu lampu upaljenu ovako zato što mi jedna sjelca radi, jedna ne radi, fuck. Joj, sad kad vidite kad se frapirate.
moju super cool sobicu. Pogledajte samo kako je to ovdje fino urađeno. Znači sve je ovdje dekorisano prelijepim primjercima čačkalica. Znači 2 milijuna čačkalica. Vi razumijete ljudi koliko je trebalo vremena. Znači sad je 2.43 ako možete da vidite na ovom super cool telefončiću. Nevjerovatno zaista. Znači imam osjećaj kad mama dođe ona će da mi kaže tebi treba sestra, ti bi da je prenkaš. A nisam još završio, treba još ovdje da se proste to da ima fino, znači. Evo ga, super. Ovo treba nekom koji ima prljave zube uz prospat mu sobu da očisti njegovje. Morat ćemo da uđemo ipak kroz prozor. Moram zvat Dragana da vidi šta sam napravio. Jaoj. Ja ću završiti ludnicima s ovog videa. Ovo je živi dokaz da je sve moguće. Aaaa! Aaaa, podijem mi guzicu. Jer znate šta akupunktura? Moja papuča trenutno radi istu. Bila bi fora da imam ježa i da ga sad pustim po ovom. Ovo je super stvar. Znači za odmaranje. Ali jedino me smeta mi jedino što izgleda ako gomila slame. Da je u stvari su baš čačkalice ono pravi. 2 milijuna. Tam da se malo pokrijem da mi ne bude zima. Aaaa! Fuck, ubode mi nogu. I onda se ja čudim što nemam prijatelje. Preo sve. Opa! Evo nam gospodina Dragana. Zdravo Dragane! Opet kamera. Opet. Izvoli Dragane, uđi u moj skromni dom. Šta je? Pa kutije, šta? Od čega? Pa šta te briga? Šta je ovo? Pare. Pare zveckaju. Metal. Kovance. Da li si spreman za moju novu stolcu? Zašto je vidio da sam reći? Moja nova stolca. Jo, jo. Dođi ovdje ovako. Ne, pa šta zataraš, oči niđe veze, otvori. A? A? Brat, ti trebaš neko posmatranić ovoj. Što ne posmatranić? Ti nisi normalan. Pa ovo čačkalce? Pa ja čačkalce. Joj, ali mama glup. Joj, pa ko će ovo pokupiti, idiote? Mama? Ma mama će ti uzmi nož, lako da uzmi nož. Lako, gori. Odakle ti volke zavlju čačkalce? Ne, ali nije prave. Stvarno luda prave čačkalce, lome se vidi. Pa ja, izgleda ako slama onako iz daljine. Izgleda bolest, ti nisi normalan, ti mi dala. Moj Dragane, pa ti izgleda nije znao da sam ja nenormalan. Umrijet ćeš. Bil ti Dragane skočio u to za 10 maraka? Brate, skočio u go u ovo, bez razmišljena, za te pare flasce bacim ovo. Odim tamo. Skontajte koliko nam je ovih plastičnih počica, čačkalica, ostalo bukvalno ko patroni za dvocijevku, za onu pušku. Mama je stigla, mama je stigla te. Ovo je smeće, nismo sklonili smeće, fail. Fail, trebao smo skloniti, nije sad faza ono, aj ne vezi. Uj, nisam zaporio vrata. Sam malo! Dobar dan, mala. Gdje si? Šta radim, šta to snimaš? Pa, iznenađenje za tebe, znaš da ti nisam... Skupe patike? Ma nije bo patike, uzeo sam nešto tebi jer ti nisam za rođendan ništa dao kao poklon. Hop! Kakve su ovo kutije, brat, šta je? Pripremili smo ti iznenađenje jedno veliko. Kako iznenađenje, onako sam nervozna, još mi sam treba neka tvoja glupost. Mislim da ćeš ostati bez teksta. Ja sam sita tvojih gluposti sad, šta može biti? Nije glupost, mama, poklon, vidiš kako smo nešto napravimo tamo. Od kartona nešto smo napravili veliko za tebi. Za mene? Pa šta je to u tvojoj sobi, a za mene poklon? Šta je ovo u stanu, ovaki stan? Pa ne moraš. Kaka je to katastrofa? Ne moraš baš gledat to. Pa ja sam ostala stan čist. Ja sam jutro očistila stan. O, ozbiljno. Ako si nešto napravio, znači za sat vremena ja ne želim da razmišljam. Iznenađenje za moju mamu! Šta je ovo, brate, crni? Jeste normalno? Pa mama, to je veliko iznenađenje za to. Stvarno, ti više nemaš granice. Ja to ne mogu podnijeti. Ta YouTube i to sve, to je meni preko glave. Ili ćeš se ti seliti ili ja iz ovog stana. Uglavnom više bit ne. Ja ću ne, se, ja ću se iseliti, bolje da se iseli nego ovo više da doživljavam. Ovo je prešlo svaku mjeru. Mama, šta? To je veliko iznenađenje za tebi. U čačkalce? Ja. Pa ti pare za čačkalce uzeo na mjesto patika. Pa dobro, pa šta? E, moj braca, nikad ti kuće imat nećeš. Sve čačkalce, pa mama, 2 milijuna čačkalica. Puna soba, 2 milijuna čačkalica. O Bože, pomozi. A majko moja milo, a
Bože! E pa tačno stvarno što te djeca mogu iznenada, ali negativno, pa to je nemoguće. Pa to je stvarno nemoguće. Šta ću malo mama da te zeznam, nisam imao ideje za video. Da me zeznaš. Ali sine, treba ovo pokup, treba ovo počistit. Lopatom. Kako se ovo bagerom. Sad kupi kad to bodi? Kako ti ovo pokup? Pa bagerom. Bagerom? Znači, stislo me u rudma, trebam tableta za pritisak. Vjerujem da mi je pritisak 150. Trebam jedan katopil. Nemoj tako što se toliko iznervirala? Pa daj, molim te, šta me pitaš, što sam... Pa zamisli ti sad, ti snimaš YouTube i snimiš video i neko tebe obrši. Jes, jes, dobro je za sušenje, ovo je bukovna. Ovo je super za sušenje mesa preko zime. Mama, dođe snimo ovdje, ovo? Ma šta hoćeš? Ukoliko vam se dopao današnji video... Odjavlju i skloni mi to s očiju. I te gledajte neki sljedeći smiješni bracin video. Ovaj prank je bio prilično uspješan, dobar. Dragana smo prepali onako pozitivno, mamu malo. Eto, čisto za promjenu da vidimo kako izgleda 2 miliona čačkalica u sobi. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!